ti misliš, šta je to saobraćaj? Pa ja mislim da je to, pa ne znam kako to da objasnim. Pokušaj nekako da neku sliku napraviš. Pa Voze se ne, automobili. voze se automobili, Ti prelaziš ulicu. da postoji pešački prelaz i semafori. Saobraćaj je deo gde su mnogo automobila i gde su pešački prelazi i mnogo znakova i ležećih policajaca.